Dobar dan svima. Kao što znate, Dom kulture radi dva sajma, jedan je letnji, jedan je zimski. Ovi bi trebalo da bude zimski, međutim, vreme je bilo tako da je sve bilo samo ne zima. To je naravno uticalo da i dosta Piroćanaca dođe ove godine na našem salonu knjige i grafike. Možemo da kažemo kao i prethodnih godina, znači nekih 10.000 ljudi je prošlo ovde na salonu knjige i grafike. Imali smo tri specifičnosti kad je salon knjige u pitanju. Znamo da je salon otvorio naš Piroćanac za Svetu Trifuna ili ti za Rezoju. Ovde na salonu knjige i grafike je bilo preko 90% žena, zaista je dosta pripadnica lepšeg pola posetila taj dan sajam. Juče smo imali dečiji dan, bilo je 4 promocija knjiga. Ja se zaista zahvaljujem Urošu Petroviću koji je muški izdržao ovako da uspe da jedno 1000 deteta u te 4 promocije da im održi pažnju i da zaista lepo radi sa njima. Nadam se da su izlagači i ove godine zadovoljni kao što su bili i prethodnih godina i da ćemo se i naredne godine videti na našem salonu knjige i grafike koji će biti 18. Znači, slavit ćemo punoletstvo. Hvala.